Štitelji moji, jeste li znali da možete igrati igrice na najjačim postavkama na svojim slabim računalima? E, pa ja imam rješenje za vas, ja ću vam pokazati sve. Znači, kako možete brutalno jake igrice igrati na svojim slabim računalima, laptopima, pa čak možete igrati PC igrice na mobilu, ali uglavnom o čemu se radi. Danas se nalazimo na Boosteroidu. Boosteroid je brutalna cloud gaming platforma, znači najbolja na svijetu, nema bolje, oni su najjači. Uglavnom o čemu se radi? Sve što je potrebno jeste da se logirate, upišete svoj mail, password, registrirajte se, uglavnom. Kada se ulogirate, šniteri moji, sve što je potrebno jeste da si kupite pretplatu da možete igrati te igrice. Ja imam ovu Boosteroid Ultimate komendanu pretplatu koja traje 12 mjeseci i ona vas košta onda mjesečno 4,16 €, što znači jako jeftino, realno. Ovo je jako brutalno jer za cijelu godinu ćete platiti 50 €, a imat ćete najjače postavke, znači ko da imate kompjuter od 2000 €. Također imate i ostale pretplate. Ovo vam je recimo starter, vam je 10 €. Iskreno ja vam preporučam da uzmete ovaj od 50 za cijelu godinu, iskreno, i onda možete igrati cijelo vrijeme i kad hoćete i šta. A ovo kad kupite, ovo on traje samo jedan mjesec, a 10 € vam je. O čemu se radi? Znači, imate free igrice. Boosteroid ima, znači, veliki izbor igrica. Te igrice su automatski instalirane. Sve što je potrebno jeste samo da uđete, startate igricu, igrica vam radi. Igrice koje se plaćaju, te ih kupit naravno, ali ako ih već imate, recimo na Steamu, Originu, Uplayu, Epic Gamesu, to možete igrati ovdje na Boosteroidu. Tako da, šniteri moji, prvi link u opisu samog videa, nalazi vam se link od Boosteroida, znači kliknite na link, odite tamo, provjerite, vidite kako vam se svidi. Uglavnom, možete Boosteroid igrati na mobitelu, isto vam je sve kao i na PC, odete na Google, logirate se i to je to. Jedino što vam je potrebno za mobitel jeste da imate Bluetooth joystick da možete igrati iste te igre. Zamisli, igraš GTA 5 na mobitelu sa prijateljima koji su na PC-u. Brutalno, jel tako? Tako da klikti na link, a mi sad idemo u video. Pozdrav šniteri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, tako da brzo izgrmite sa lajkom jer imam izazov za vas. To je da u roku od 3 sekunde zašnidete like, subscribe i uključite notifikacije. Hajde vidimo ko to može. 3, 2, 1, ko uspije nek napiše hashtag jesam i nekom od vas ću ostaviti srce na komentaru. Šniteri moji, danas je sa mnom tu Lave, tako da imat ćete prvi link u opisu samog videa, Lavekov kanal. Zašnitite mu taj subscribe, još mu malo fali do 100 000, pa da mu pomognemo da dođe, znači, do tih 100 000, znate koje je to? 100 000, to je puno, razumiješ, to je puno, puno, ajde sad ti odi tam njega subscribe, a mi sad idemo u video. Evo na štitri voju sa ovom Brawl Starsu, znači s nama je tu Lavić. Ajde, de zareži. Prehlađen je, nemojte mu zavjeriti. Uglavnom, gdje si je Lavić? Pa dobro je, čekaj. Di ste ljudi, di ste šniter, jeste spremni za ovaj ludi duo? E, slušajte, znači najjači duo na Balkanu, jačeg duo nema, znači kaki Čiro, kaki ne znam. Šalim se, dečki, veliki posljednji. Na to su sve botovi. Ja nisam ništa rekao, to je Lavek rekao, tako da njega možete naganjati. Da vidimo šta tu imamo, šopu, nemamo ništa, sve kad se pokupio. Uglavnom, dolazim mi samo neki tu par skinova mi se vrti u šopu. Ako želite da kad se kupi sve skinove u šopu, napišite dolje u komentaru da ne bude samo Lavek imao sve. Fali mi jedno 4, 5, 6 skinova, ništa puno. Samo to će... tako malo. Pa malo mi je fali, pa kad je kupio cijeli Brawl Star šut, nemo ništa pitat. Odrali me od para. Onda si mi blizu. Uglavnom, šnitri moji, danas ja i Lavik ćemo igrati duo showdown, znači da vam pokažemo kako se igra showdown. Ja ću uzeti Genie, pošto mi se Genie nenormalno užasno igra, znači kuži škoru. Slušajte ovako, dosta vas je htjelo da vidite jedan na jedan protiv Laveka, ja protiv Laveka ili ti ga Lavek protiv mene. Uglavnom, ako želite to vidi šnitri moji, jedno 15 000 lajkova, subscribe tamo, bacite Laveku i mi ćemo snimiti tu epizodu 1 na 1. Sigurno će neka epizoda 1 na 1 izaći kod Laveka, tako da mi si moramo to odigrat, da pokažemo, znači da odmjerimo snage, ko je jači, ko je bolji. A mislim, opa. Pa poštena ponuda, mislim da je 15 000 lajkova ultra poštena mislim, ponuda. Tako je, da. Ali ako bude više od 15, dobit ćete 2 epizode. vidiš, može. Bura Shelly bila unutra. Koliko te dočekala? Au. Ovaj će umret. Neće, neće. Oće se. Ne! Kako ga je spasila. Ja u fokus, znači zero fokus. Zero fokus na gameplay, ali nema veze. Sad ću ja te pomoć, Laviću. Gledaj sad, sad. Samo nemoj nam Shelly hukat, molim. Ne, Buraz bježi od nje. Ne, njega ćemo, vidi Bud. Ovaj lik je loš, Buraz, jako je loš. Ma naši su bez problema. Ko to baca, ko to baca? El Primo gadget je to. Au, vidiš koliko mi se vidio. El Primo je mrtak, uzet ćemo njegove power.
Dobro. Bravo, Laviću. Dobro, shieldam se i bježim. Dobro, dođi kod mene da te healam. Može. Ništa. Ujme. Dobro, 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 ajde, sad si ti živ. Oni imaju 5 komada, ova ima 6 i ti si na 6, dobri smo. Buraš, tam je sa džojstikom. Buraš, mene baca, baca me ko da sam popio nešto. Drži se još malo. Još malo, sad ćemo. Dobar si, dobar si. E, to imamo, imamo sad, slušaj, slušaj, slušaj sve. Znači, sad ćemo nekog pulet, ajoj, ajoj. Dobre, nije dobro, ja sam rip. Ti si rip? Da. E sad, oni tu imaju neku kombinaciju, ne znam šta rade. Evo, to su dva različita tima. Dobro, bravo. Bježi. Ne, nisam stigao stisnu da ga bacim. Dobro, drugi smo. Dobre, drugi si, bravo, bravo. Dobre, dobre, dobili smo, dobri smo. Znači, plus 7 lagana priča. Dobre, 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 dobre. Ej, tu znaš koliko ima misija, zariš? Urez, ja nisam daš oče do kraja. Hajde, stisni red. Nisi još prošlo ovaj battle pass. Ne, nego na 60 i nešto sam. Znači, ja dva mjeseca nije ni bilo vita Brawl Starsa, ni dva mjeseca nisam igrao Brawl Stars. Znači, ja sam doslovno ostavio akaunt. Doslovno sam samo ušao nekad da uzmem nešto iz shopa i to je to bilo. Doslovno sam se to... Dobro, dobro. E, ti imam jedan emote za Johna. Oj, za njega da mu pokažemo koje način, razumiješ? O, šta radi ovo namiša? Tako je. Opa. Opa. Vidi ovo koliko se bounca, znači nevjerovatno. Vidi ovo kako se bounca, lik me. Dobro, ja sam pobjegao na ovu stranu. Pazi, sleđa ti Nita, dolazi gore desno. Nita pita. I sad joj se spovno teammate. Mogli bi njih ubiti i onda smo štiri... Da, vidi ovo što meni radi ovaj. Dobro, pogodio sam. Ništa, ja idem na donju stranu, nek se oni pošoraju sada. Auuu, ništa, umro sam, buras, stisnuli su me tamo. E sad, ja imam za pull, sam da znaš, čisto da znaš. Možemo nekog? Možeš nju pullat čak. Mogu. Ništa, onda evo. Tako je, bravo. E sad, znači sad, evo imam i za Nitu. Znači, imam i za Nitu. Da, Nitu smiješ definitivno. Čekaj, ne, Sprouta, dođi. Čekaj, ulijećem ovdje u fajtu. Nema ga, nema Sprouta. Ja sam ubio Nitu. Bravo. Okej, još sam je ostao, ova je tu. Čekaj. Bravo, Lave! Let's go! Ouuu, šta si mu napravio, njemu, nije bitno. Pa tam si te trofeje, lagane. Ouuu, šniteri moj, kako ih je lag sredio. Dobre, znači ti si dvojicu ubio, ja sam dvojicu tamo ubio, bravo. Dobre, dobili smo. I prvo mjesto, plus 9, ajmo dalje. Ja sam više, ak bude više pregleda. Šalim se. Ljudi, ne, iskreno, ovaj Brawl Stars ima jedan brutalan serijal koji će pokrenut, još vam neću reći. Mislim, mogu vam reći, možda neki Marko kaže u Brawl Starsu, aha. Zamisli ti to, imam nešto sam smislio, neki koncept ovog, znači Marko kaže. Ako budete htjeli igrati, imate dolje u opisu samog videa, Discord pa se joinete jer uskoro kreću videi sa vama. Gdje će kad se igrat malo Marko kaže, možda svašno nešto, smislio sam dobar koncept videa. Malo je teško zato što ne možeš kontrolirat zonu, ali smislio sam ja to dobro. Čekaj, hoće ovi umret, Urez, hoće ovi umret, a? Hoće. Ove bi trebali naganjati, oni su slabi. Čekaj. Odu, skočili su, ali u Piper brzo. Oni su... E, imam pull, imam pull. Ne znam da li da je pullam. Možeš sad. Jo, buraz ima ultu. Dobre. Odi gore, imamo ovog. A, gotovi su. Ovi su gotovi. Evo ga, bam. Ovi su gotovi, daj novi devetu. Lave, znači, znaš koliko se se uplašio kad si rekao pule, a ja vidio ultu imao na leti, jao. Malo i ja, malo i ja. Nije nam dobro. Koga to moje oči vide, jel to John došao? Čekaj. Ja mislim da je ovo fake John, neki Marko invite fake Johna. Fake John. Čekaj. E, ljudi, gledajte sad ovo. Šta? Stanan je! Bam! Ode. Vidi, John, kako sam dodao, znači, pa ja sam profesional! Šta mi sam, prosti, nisam. Jesi vidio novi gadget? Nisam, a kaj ga pogodiš sa bombom i kaj? Ako ga pogodim sa bombom, onda ga stanam. Dobro. A buraz, gdje ovo je pre-easy? Gledaj, ovaj John ima ova. Pa šta ću ja snimat? Ljudi, šta da snimam s njima kad jedan game traje 10 sekundi, razumijete? Moramo za 10 minuta videa odigrat 40 gameova. 40 gameova da bi bilo, ali dobro, nema veze, mi ćemo zato odigrat još koji. Aj, šutiš i na tamo, nemoj meni govorit, ne. Ajde, da vidimo za koliko možemo pobjediti. Hoću da si lajko video, znači... Aaaa, vidi me.
Aktivirao sam gadget, ne smijem fullat bombu. Nisam fullo bombu, znači doktor sam. Aj dodaj, Johnny, gledaj, džupre jedno malo. Jel te trola, a? Znači, znaš te napravi, nije htio dodat loptu, nego je frajer. Dobro, dobro, znači tako ćemo igrati. Vratit ćeš ti to njemu 1-1. Da, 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 pa ne, pa tuču ga, znači tuču ga posad. A buras! Pa Johnny! 27 sekundi, ajmo dalje. Šta je ovo? Ništa, ajde, ready, ready. Ovo je prebrzo. Vidi kako pucam. Znači, ne mogu promašit, auto je imam. Da vidim. Da vidim, jel ne možeš? Dobro. Ovo nisi promašio. Čekaj, paži. Hoćeš ovo pogodit? O buras, pa ja ne znam šta radim, ja ne znam di sam. Odemo mi! Ode i John. Odemo mi! Ne, ne, ne. Nismo. Al čekaj. Idemo. Tako je. Maži ga. Ček. Pazi, ne. Dobro, fule. Ja ću baci tamo. A buras! Zašto je ovaj stup? Stoj tu, stup. Dobre. Tup. Lagani tup. Dobro, čekaj, moramo tu nešto iskombinirati. Ova ima range. Sad ćemo nadrapat malo odtrati. Čekaj, pa hoćemo njega pulat onda. A ako njega pulaš, onda je to doktorska igra. Evo ga. Ma bravo! Oj, ti ćeš meni stageve imat! Aj, ti ćeš se ultat, pa beži, čovječe, pa... Ma vidi ti ovo kad se ja mladog. Evo, ovaj dobio po tamburi. Pa ovaj KC ljudi je zvijer. Čekaj, da. Ovaj KC je zvijer. Čekaj, ovdje ćemo... Opa. Ovo će biti jedan napad game, Da, vidim ja njima u očima, nešto njim se oko iskrivilo, nešto se dešava ovdje. Vrijeme je za gadget, stanam ga. Bam! Dođi mališa! Dobro, idem ovdje. Dobro. Dobro, ovaj nam ne može ništa. Dobro, ali ovaj je brz buraz. Ovaj je brz. A ne idi mi na laveka sunce, ali ti tvoje maleno miša sva. Neće on mene, dobri smo si. Prijatelj mi. Dobro. Dobro. Da li je dobro? Ne, dobro. Ne znam da li je dobro. Kad se fullo jednu ultu. Odu dvojica. Bro. Kaj? Buras. Ne. 35 sekundi. Au, hoće ovaj. Dobro. Čekaj, ali imam ja još jedan gadget. Imam, dobro. Znači moram doći na otvoreno brzo. Ne, buras. Samo izbi. Dobro, bravo kralju. To je to. Ovoga ćemo. Ne. Jao, ovo mora lavek izvuć, ne znam kak će izvuć, ali ako izvuće, lavek je bog. Lavek je bog, bro, u Starsa! Ne laž! Ne može! To lave! Ovo smo ih lijepo. Zadnji game je ultra napetica, eh. Da, od svih ovih trein minova... Ne, misklik. Dobro, čekaj. Oh my god. Pasi ovaj nekako. Čekaj, sad polako ćemo igrat, sam polako. Ide John agresivno. Čekaj. Kad se mora ovoga riješiti? Čekaj. Ovaj bi mogao nas riješiti. Ne može na tebe. Imaš ga, bravo. Ovaj je na maksu. Ne, buraz, ovaj je na maksu, sad uzad. O ne. Ne. To lave! Au! Pucam. Al kaj sad? O ne. Još jedan basic. Ne, nisam stigao. GG. Ovo smo lave, znači, ali dobro, hrabro smo se borili, moraš priznat, bili smo dobri. Ovo je bila hrabra bitka, baš hrabra bitka protiv jako kompozišena sa Dynamite-om. Istina, lavek nisi ništa slago, morat ćemo se zahvaliti. Ma vidi ovaj John, on bi samo htio igrat. Ljudi, njemu nije dobro. On samo redi, ja. Njemu nije dobro, on bi samo igrao. Ali, slušajte ovako, zahvalit ćemo se Johnu što nam je došao i pomogao malo u Brawl Ballu i naravno laveku koji je došao cijeli video s nama igrat, znači, pokazali smo kako se igra showdown, mada mi nismo neki profiti na showdownu, mi smo više na Brawl Ball, to smo dokazali, jel tako? To smo boj. Uglavnom, štitri moji, ovdje smo došli do kraja samog videa, ak niste lajkali video, lajkite ga, ak se slučajno niste subscribe-ali kod Laveka i naravno kod mene, brzo zašnitite taj subscribe, jer idemo do tih 300 tisuća, ali najbitnije da Lavi dođe prvo do 100, pa ću ja lako. Meni treba još dosta, tako da, mi se vidimo u sljedećemu, a do tada, Lavi, gdje pozdravi ekipu? Pozdrav.